Halo, halo. Halo, pozdrav Pope. Pozdrav, ko je? Novi Sad. Idemo u Novi Sad. Još jednom. Još 90 puta, ajde. Može jedan za dedu, ako glupo. Može, baba za dedu iščupati ne može, ajde. Kaže, deda živi penzionerski, znaš, malo šah, malo čuva unuka, malo kladionica. Dobro. I tako, sad jednom baba otišla u banju, znaš, on sam, uglavnom mu unuk pravi društvo. I uleti mu lova na kladionici, znaš. Dobro. I sad on dobio dobre pare, šta će odmah, apoteka, preparati, ne znam, Viagre, 100 čuda, pomagala, čita novine, vidi tamo imaš za 20-30 evra sa završnicom, bez završnice, zove on. Ma daj bre, možda mi je posljednji put, šta je jedna, zove on 3 žene, znaš. I sad aj mora da požuri, treba unuk da se vrati iz škole. Dođu njih 3, znaš, deda, naguto se tableta, skinuli se oni, razumeš, kad otvaraju se vrata, unuk na vratima i šta mu kaže? Pa ne znam. Vao, deda, koji si car? Koje ste bolesni, brate. Svaka ti čast, brate. Šta hoćeš od nagrade, brate? Ma, brate, ne treba ništa, važno je da sam vas nasmijem. Brate, jesi vas nasmijem. Je. Sad ću ti izličam, Bicari. Hvala ti puno. Ajde, živio.